Dobar dan, poštovani gledaoci. Gledate emisiju Jedan dobar dan u kojoj vam na kraju radne nedelje predstavljamo teme koje su uvek u fokusu. To su dobro zdravlje, odlična muzika i sport kojim mi počinjemo ovu emisiju, jer je danas održan žreb za nastavak utakmica UEFA Lige Nacije. I zato su na samom početku sa nama kolege Svetlana Danilović, Aleksandar Stojanović i fudbalski analitičar Miroslav Vjetrović. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Jedan dobar dan. Pre nepunih sat vremena čini mi se da je završen ovaj žreb i sada već znamo sa kim igramo, odnosno protiv koga igramo. Jeste, Milice, u pravu si. Naš protivnik, ono što je nama najvažnije u ovom žrebu, bilo je reprezentacija Austrije za ostanak u A nivou, A grupi Lige Nacija. I ti mečevi se igraju prvo u Austriji 20. a potom i u Srbiji 23. marta. Tako da je to ono što je najinteresantnije iz ovog žreba za nas i za gledalce. Sada već mnogo toga jasnije, zar ne? Pa jeste mnogo toga jasnije. Samo da pitam ja i našeg fudbalskog analitičara, gospodina Vjetrovića. Znamo da igramo protiv Austrije. Da li je to dobro za nas? Imali smo, da kažem, tu nesreću da nismo prošli direktno u četvrtfinale, ali sada se borimo da ostanemo u elitnoj grupi A. Da li smo mogli da prođemo i bolje ili nam je Austrija onako po meri? Mi smo nekako najbolje mogli da prođemo pre par dana protiv Danske, da smo dobili ovu utakmicu. To bi bilo najbolje za našu reprezentaciju. Ovo su bili sva četiri protivnika jako izazovna i teška, po meni jako kvalitetne ekipe. Praktično nismo imali mnogo izbora da biramo. Ima razloga zašto smo zadovoljni što smo dobili Austriju. Ima razloga što smo izbjegli... Pa evo, zašto smo, na primjer, zadovoljni? Zato što je to, na primjer, reprezentacija koja je tu praktično sused. I po meni imat ćemo domaći teren, poludomaći teren u Beču. To je dobro. Inače, je izuzetno kvalitetna ekipa, ali opet kad pogledam, Turska je jako kvalitetna i ona je pobedila Austriju na Evropskom prvenstvu, izbacila je. Znači, evo da kažemo, mogli su da nam upadnu Turska, Ukrajina, Austrija i Ukrajina iz nekih i drugih razloga, a Grčka posebno, tu je naš trener Ivan Jovanović, naš prijatelj, tako da on je jedan veliki napravio iskorak sa grčkom reprezentacijom i to je bio zaista težak put. Nema lakog puta, dobili smo kako smo dobili, Austrija je tu pred nama. Tu ima nekih drugih stvari koje su problem za mene, što igramo u martu, ali evo možda nešto da i Aleksandar kaže. Da, to sam baš htjela da pitam Aleksandra o tom formatu. Ovo takmičenje, ovo je... 13-0 i zato su se oni bunili i tvrdili su da reprezentacije tog kvaliteta i tog ranga ne bi trebalo da igraju protiv nižerazrednih reprezentacija kao što je to bio slučaj. San Marino nikad nije pobedio u principu. Evo, pobedili su u ovoj rundi Lige Nacija prvi onih boljih reprezentacija jer one sada češće igraju među sobom. Tako da, eto, a i te slabije reprezentacije ne samo da igraju na nivou svojih reprezentacija, već imaju i mogućnost da se kvalifikuju za velika takmičenja. Tako da će San Marino imati šansu da se kvalifikuje za svetsko prvenstvo, što u nekom starom sistemu formata, u nekom starom formatu, u starom sistemu takmičenja bi bilo gotovo nevjerojatno. Samo još da objasnimo. Dakle, mi smo bili u grupi A. Da bi opstali u grupi A, a gledat ćemo četvrtfinala u martu, gdje su vrhunske reprezentacije, Portugal, Španija, Holandija, Italija. Mi moramo da se borimo sa ekipama koje dolaze iz grupe B i bili su najbolji u grupi B. Također, postoji grupa C. Dakle, sve ekipe i dalje učestvuju jako kao su eliminisane. Neke od ekipa su zaista i eliminisane, kao na primjer reprezentacija Švajcarske koja je ispala u B grupu Lige Nacija ili Bosne i Hercegovina koja je bila četvrto plasirana. Da bi se ostavio taj neki takmičarski mod, ako tako mogu da kažem, treće plasirane ekipe iz svake od tih grupa A, B, C igraju protiv drugoplasiranih ekipa iz grupe koja je ispod njih, kao neka vrsta doigravanja. Tako da je 28 reprezentacija, mislim da je danas bilo u žrebu, da bi se nastavilo to takmičenje. I to je bila želja, da se nastavi takmičarski nekako sistem, ali ono što je sad, na primjer, neka vrsta problema, to je što mnoge reprezentacije u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo neće znati svog rivala i možda neće neki igrati takmičarski meč do septembra. Tako da, format jeste komplikovan, ali mislim da je dao više povoljnih stvari nego loših. To je moj utisak. Mile, ajde samo o našima da prokomentarišemo. Ove Lige Nacija je donela mnogo novih imena. Ima objektivno odsutnih igrača koji igraju ozbiljne lige, imaju probleme sa povredama, što je negde selektoru Stojkoviću otvorilo prostor da ove utakmice iskoristi, da isproba i neke nove igrače. Kako se vama čini, da kažem, ova nova reprezentacija blago podmlađena? Ja sam negde uvek zastupao mišljenje da mi moramo, nemamo kapacite da se odričemo nekih igrača koji su bili otpisani ili sami odustali ili iz raznih razloga nisu dolazili.
Mislim da je sad napravljeno neki pomak, da je dovedeno nekoliko novih igrača, neki su iskoristili, neki nisu, ali ipak mi se čini na kraju se to svede da će tu 70-80% ipak igrača biti koji su igrali i evropsko i svetsko prvenstvo. Znači, dobro, pokazali su neki da mogu, neki to, ali ja sam uvek zagovarao da ti igrači koji su otpisani, a i ovi koji sad nisu Ivan Ilić ili, ne znam, Lukić, koji je stalno zaboravljeno nekako, ali Tadić, Vlaković, sam uvek tražio da budu uz reprezentaciju, Sergej Milinković i tako dalje. Ne ja što sam tražio, nego mi nemamo prostora da podmlađamo toliko, sa toliko igrača nekih novih koji nemaju ni status u svojim klubovima. Evo, baš sam pogledao sad Austriju. Austrija u svojim redovima ima na klupi 7-8 igrača koji igraju u Bundesligi standardno. Znači, to je dokaz koliko je to 13. decembra. Ali u martu se igra i to što je Aleksandar isto spomenuo. Mi verovatno nećemo iskoristiti, to je isto jedan dodatni problem, prvo i drugo kola. I mi ćemo biti, praktično od juna ćemo početi. I to je jedan isto problem za naš fudbal, za našu reprezentaciju, ovo doigravanje. Zato što će praktično biti svedene naše kvalifikacije, a to nam je najvažnije na praktično 5-6 meseci. A to samo kažemo termine utakmica sa Austrijom. 20. mart je meč u Austriji, verovatno u Beču na stadionu Ernst Happel. Ja sam siguran da će mnogi srpski iseljenici pokušati da stignu. Ja ne znam gde ćemo igrati 23. Moram da kažem da je Leskovac bio fantastičan domaćin. Niš i Leskovac su ugostili reprezentaciju najbolje moguće. Divni su. Tamo sam htjela da pitam za utiske. Evo, čuli smo vašu analizu, ali da čujemo i tvoju. Prosto kako je bilo do sada, jer prve su ocene da će biti teško. Kako je bilo možda da se vratimo i da čujemo još šta bi možda bile preporuke za neku strategiju za nadalje? Strategija za protiv ovakve reprezentacije nastaviti tako sa najboljim timom koje možemo. Ja još jednom naglašavam, mi pričamo ovdje o tom kvalifikacijama, ali nama je, Milice, najvažnije taj kvalifikacijani ciklus za svetsko prvenstvo i to je u decembru se odlučuje. Malo mi sad smeta to što ćemo izgubiti ta prva dva kola igrajući sa ovim. Ali tu gde smo, šta smo, Austrija je moćan tim, ali mi smo pokazali da možemo u ovoj A grupi nacija da igramo sa takvim timom. Samo bih htio da kažem, mislim, mi imamo igrače koji mogu da se nose sa velikim protivnicima, ali određeni vremenski period. Znači, mi ne možemo da se nosimo 90 minuta sa vrhunskim ekipama i zato nam je klub, sa tih startnih 11, nama je klupa mnogo bitna. I to je ovo što je Miroslav rekao. Znači, on nekako pokušava, slušam često njegove komentare, treba neko kada Aleksa Terzić u 70. minutu padne da uđe. Znači, mnogo nam je bitna svaka stvar. I da uđe da bude na tom nivou. Tako je, upravo to. Upravo to što si rekla. Dobro, dakle, jasno je kakva strategija treba da bude. Mi sad ne želimo da preporučujemo nikome da sufliramo. Nismo mi ni taj nivo, niti je to naša odgovornost. Mi, čini mi se, da navijamo na najbolji mogući način i da verujemo da je to put sad. Ima ljudi čije je to odgovornosti koji to treba da radi. Tako je, dobro. Cecilo, nam ovo sve od sporta za danas. Ja samo kratko. Juče košarkaški dan za nama. U derbiju Evrolige Partizan je pobedio Crvenu zvezdu. Iznenadio je na gostujućem terenu praktično. Su bili navijači Crvene zvezde, ali na domaćem. I reprezentacija je odlično startovala svoje kvalifikacije. Podmlađena reprezentacija zbog nekih pravila FIBE i Evrolige, ali ono što je bitno da je taj neki pobjednički niz nastavljen. Eto, toliko. Dobro, ništa. Evo, čekamo zapravo da vidimo šta će biti u toj perspektivi o kojoj smo sada razgovarali. Hvala vam na izdvojenom vremenu za danas. Samo ćemo napraviti jednu maletsku pauzu, onda smo ponovo zajedno. I ponovo smo zajedno, gledajte emisiju Jedan dobar dan. Nagrađivana kantautorka Ivana Jordan do sada je objavila 6 albuma. Sarađivala sa prestižnim orkestrima, Big Bandom Radio Televizije Srbije, orkestrom Ministarstva odbrane Stanislav Vinički, održala značajan broj solističkih koncerata. Danas je naša gošća i u pratnji jednog dobrog benda slušamo i njen hit Svetlo koje traži. Svetlo koje tražim
Osta me starazna, lica gleda prazna, krijem te u uglu oka svog. Stvarno, ovo mi je izuzetno iskustvo, jer ja sa ovim divnim ljudima na sceni nisam do sada svirala, tako da hvala vam beskreno. Eto, i radujem se i priželjkujem da imamo više ovakvih momenta u budućim danima. I ja verujem da će tako biti. Da. Zdravo, dobrodošli. Zdravo. Možemo da vratimo tamo. Znaš šta, nemaju oni bez razloga naziv jedan dobar bend. Jao, jest. Ja im dodam i... Fantastični su svi po na osob, a posebno kao celina ovako tako zajedno. Tako je, da. Odlični, zaista. Da. Slušali smo sada pesmu koja postoji, pa prosto mi je bilo neverovatno, 20 godina. Da. Gde je proteklo to vreme, kako je moguće? Ali toliko je živa jer je hit i dalje, naravno. Jeste, pa na trenutak zvuči zastrašujuće 20 godina da traje, ali s druge strane je veliki kompliment za bilo koje delo koje se stvori da traje 20 tako godina, je. Tako da se jako radujem. I nekako me podsjeća da treba raditi dalje, da treba stvarati i da stvarno vredi stvarati dela koja traju. Tako da Svetlo koje tražim zaslužuje definitivno i apsolutno novi remake, aha, pošto je prošlo tih 20 godina. Pa planiram, da. Ja dugo razmišljam o tome i definitivno sada sam već krenula u realizaciju. Tako da ću snimiti pesmu Svetlo koje tražim u novom aranžmanu, u novoj produkciji, jer treba da se oseti ta razlika između 20 godina, između tog snimka od pre i sada.
Tako da to će ostati jedna lepa pop pesma, svakako, ali u nekim novim zvukovima koji danas pršte svuda oko nas. Ali ja volim i žive instrumente definitivno uvek da uvrstim u aranžmane i mislim da to nikada neće. Bez obzira koliko god nauka odlazila i tehnologija i zvukovi i produkcija, mislim da živ čovek ne može da se zameni sa svojom interpretacijom. I instrument koji taj živ čovek, jel, kad izlači iz njega ono najbolje. I živca koja se čuje. Tako je ono najljepše. Ali dobro, ova pesma je već i dobila neko novo ruho utoliko što je bila korišćena kao primjenjena muzika u okviru serije Klan, tako da ova inspiracija je i dalje mnogima. Jeste, radovala sam se stvarno. Ja generalno volim i to mi je jedna za sada još neostvarena želja da malo ozbiljnije se bavim filmskom muzikom. Kad su me pozvali reditelj i produkcija film, to je serije Klan, da uvrste Svetlo koje tražim, stvarno sam se obradovala. Tako da mi smo nju izveli na sceni, to je bila jedna scena žurke u toj seriji. Bilo je fantastično. Snimali smo celu noć. To je stvarno ono što ljudi pogledaju par sekundi, ne znam, pola minuta u seriji, to se snima ljudi celu noć. Ali stvarno jedno divno iskustvo. Bile su tu još dve pesme i Vila, koju sam izvela na Beoviziji i Zagrli me sad. Tako da, eto, imala sam uvek pesme, dobre pesme nađu svoj put. Letos si objavila novu pesmu More. Inače, ja sam te tako i najavila i da podsjetimo još jednom. Dakle, Ivana sama piše svoju muziku i svoje tekstove. More već je postao hit. Da li je možda to uvod u nešto novo? Iza tebe 6 albuma. Hoće li 7? Jeste. Pa definitivno da. Ja sam rođena 7. Tako da, dosta očekujem da to bude neki srećan broj. 7. album je u pripremi. Da, definitivno radim nove pesme i mogu vam reći već dugo radim nove pesme. I želim da to ovoga puta baš bude jedan onako novi korak i melodijski i u tekstovima i u aranžmanima. Tako da jedva čekam da uđem u studio. Za sad još uvek je proces pisanja pesama. Pesma More, naravno, eto, je prva pesma koju sam objavila pre par meseci. Ljudi su divno reagovali. Evo, sada počinje zima, sneg, tako da je ovo divno, divan moment da se podsjetimo pesme More, hajdemo na more. A svakako, tokom sledeće godine, pošto nije realno baš do kraja ove godine, objavit ću dosta novih pesama. U kom pravcu će se kretiti taj album kada je reč o žanru, budući da znamo da ti veoma voliš i etno muziku i nekakve drugačije aranžmane? Poslednji album se i zove Simfo Etnos, ili tako? Ali znamo i ranije tu je Lazarica čuvena numera. Prosto znamo da voliš da se osloniš negde na tradicionalnu muziku. Opet te poznajemo kao autora, izvođača pop muzike. Kakav će spoj biti na tom 7. albumu? Pa ja sam definitivno pop pevač i tako sebe negde doživljavam od samog početka, mada kad ste muzičar, stvarno svi žanrovi su negde inspirativni. Eto, ja sam sarađivala i sa džez orkestrom i te izvorne pesme i zbog možda neke boje prelamanja u mom glasu dosta su me ljudi povezivali sa etno pesmama. To je i razlog zašto sam se odlučila da snimim taj etno album. Ali opet kažem, to je neka prozna stanica na nekom mom putu autorskog rada. Moj put je takav, malo drugačiji i ja se držim toga jednostavno. Negde su me ljudi prihvatili već koliko sam na sceni dugo. Tako da sad samo želim još više da to nekako pojačam, osnažim. Sa možda nekom zrelošću koja dolazi, bi trebalo bar da dolazi tokom godina ovako i što se posla tiče. Tako da se stvarno u tom smislu radujem tim pop novim pesmama. Definitivno će biti to popa. Pa ajde sada ne najavljam previše, ali ja volim rock, ali opet u nekoj novoj produkciji, pa vidjet ćemo. Svakako bit će moderan album, definitivno. Onako progresivna neka priča, ali opet pitka za moju dragu publiku koja me prati i za, nadam se, novu svakako. Kada je reč o publici, onda ti susreti uopšte ne izostaju. Nedavno je bio koncert u Topoli, je li tako? Pa onda jedan u Nišu, evo sad jedan će uskoro doći i bit će održan u Beču. Stalno ima tih susreta sa publikom i meni se čini da je to za muzičara izuzetno važno. Naprosto osjeti tu energiju koja se razmenjuje između publike. To je prosto uzajamnost jedna veoma važna za sve vas izvođače. Pa to daje smisao svemu tome kada objavimo pesmu. To je jedan deo posla, ali drugi deo posla je naravno taj kontakt lični sa publikom, da uživo se sretnemo s njima i pevamo zajedno. Tako da, bilo je divnih nastupa stvarno, da kažem, u poslednjih meseci. Ova dva koncerta zaslužuju stvarno da budu pomenuta. Letnja scena u Nišu, Tvrđave Niške, je ipak
prestižna scena na kojoj stvarno muzičar svaki jeste i svaki muzičar stvarno voli da u svojoj karijeri ima koncert tamo. I to je bilo čarobno i fantastično i svi smo zajedno pevali, stvarno je bilo super. I evo, Divna Topola pre nekih mesec dana, isto jedan divan koncert na trgu sa ljudima. Opet ja volim da pevam pored svojih pesama i neke druge i onda napravim tako jedan lep ambijent za svakoga. Tako da super, mislim, radujem se novim nastupima. Svakako, evo to da najavim Beč, naši dragi ljudi koji su u Beču. I to, pored pesama, pored muzike, bit će pesnici, što je meni toliko veliko zadovoljstvo. Lirsko veče. I ovako, da, baš stvarno lirsko veče, jedno pravo. To su fantastični pesnici koji stvaraju. Oni su kao buntovnici s asfalta, kao oni reperi što su u tim nekim, da kažem, modernim produkcijama. To su ti pesnici od uvek bili, ja kažem. Tako da stvarno... Biće izuzetno, sigurno. Ništa publika u Beču će uživati. Da, uživati će u muzici, u poeziji. Tako da najavit ćemo svakako do tada još. Lepo, da. A do tada, evo, tu su i ove stare pesme i pesma More. Interesantno je da, evo, kad budete pogledali spot Eva Rasi i Milenko Pavlov, su recimo jedni od protagonista. Oni su bili čarovni, stvarno toliko volimo. Da se u publici da oni to pogledaju, može tako? Da, da, obavezno. A ja tebe pozivam da ostaneš i nadalje sa nama. Hvala ti na ovom gostovanju, na ovoj divnoj pesmi. I da pogledaš našu narednu priču, veoma je inspirativna, a evo i zašto. Petočlana porodica profesorke matematike i informatike Jelene Hadžipurić. Bogata je medaljama, ali i osmesima. Stefan, Jovana, Ilija i Vasilije samo u toku protekle godine osvojili su čak 37 nagrada. Uz njihovu samohranu majku Jelenu, danas su akteri naše inspirativne priče, jer njihov put znanja, borbe i velikih ciljeva zaslužuju i pohvalu i podršku. Posetili smo ih u njihovoj osnovnoj školi Branko Radičević u Batajnici, u kojoj su Vasilije i Jovana bili i đaci generacije. Sledi inspirativna priča Dragane Simić. Mali Stefan je ljubitelj šaha i digitalnog sveta, ali i najmlađi član porodice Hadžipurić, koju broje samohrana majka Jelena, tri brata i sestra. Uspehe ove dece teško je i pobrojati. Držim medalje naše porodice koje su osvojili moje braće i sestre na takmičenjima iz MG Kupa, iz matematike, računarstva. Njemu je najteže. Ovi stariji su toliko digli lestvicu visoko da ja zaista moram da se osjećam sa njim. Samo u poslednji godinu dana, 37 državnih, okružnih i opštinskih nagrada. Zasluženo je završilo u njihovim rukama. Hadžipurići imaju brojna interesovanja u najrazličitijim naučnim sferama. Oni su izabrali da se bave oblastima koje nisu moj fokus. Dakle, ajde da krenemo od Stefana koji je izabrao da se bavi šahom. To je meni nepoznanica, ja od Stefana učim. Ja sam se oduševio kad sam čuo da sam osvojio nagradu. Bili su teški protivnici. Ilija koji je izabrao geografiju. Ja od Ilije učim tajne Afrike, Azije, sam iznenađena. Zove bih takmičenje iz geografije. Ono se izvede zato što sam tu svoju prvu nagradu, zato što se ono dogodilo posle državnog takmičenja iz matematike. Jovana, koja će biti neki biofizičar, molekularni biolog, muzičar, ne znam šta će biti, jer je zaista sjajna. Ona me uče kako da popravim raspon glasa. Skorašnja nagrada koja sam dobila jeste matematički višeboj, to je takmičenje iz tri predmeta, matematike, fizike i informatike. Takmičili se moj stari brat isto, pa smo zajedno išli na takmičenje. Vasilije, sve tajne astrofizike, fizike, od njega učim. Bilo komen takmičenje iz engleskog i međunarodna olimpijada iz astrofizike u Brazilu, jer je imao prilike da putuje, da se druži sa drugarima. Njihova interesovanja ne završavaju se u prostorijama škole. Volim da sviram klavir, da kuvam, da pomažem braći oko škole, da učim kineski, da pevam u crkvenom horu. Pomažem u fundaciji Lazio Kostić, koje smo moja braća i ja ambasadori. Pomažem u manastiru Studenica, dobrotvorno. Uz veliku podršku nastavnika i profesora, stub njihovog uspeha jeste i stabilan porodičan odnos iz kog crpe motivaciju. I to što su uvek tu, jedni za druge.
Fizička aktivnost je naša tema u narednim minutima koju smo odabrali za jednu dobru preporuku za unapređenje zdravlja. Jer preporuka Svetske zdravstvene organizacije za odrasle je od 150 do 300 minuta umerene aerobne fizičke aktivnosti nedeljno ili tome adekvatne intenzivne aktivnosti i prosečno 60 minuta dnevno umerene fizičke aktivnosti za decu i adolescente. Kako smo mi razumeli, da li smo prihvatili ove preporuke i koliko se zaista bavimo fizičkom aktivnošću i da li razumemo zbog čega taj oblik aktivnosti unapređuje zdravlje, danas pitamo profesorku, doktorku Sanju Mazić, specijalistu sportske medicine sa Katedre za medicinu sporta Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Dobar dan, doktorka, i dobrodošli u emisiju Jedan dobar dan. Lepo sve piše, Svetska zdravstvena organizacija kaže, šta smo mi od toga kao nacije razumeli, kakvi su naši podaci? Pa naravno, ni malo nije opravdanje, ali moram da kažem da nekako se čini da niko na svetu to nije dovoljno ozbiljno shvatio, pošto nekako svi to podrazumevamo, svi to znamo, ali nismo spremni da pročitamo i one naučne dokaze koji bi trebalo da nas stvarno ubede i da nam daju neke brojčane podatke koliko ćemo duže živeti, odnosno koliko ćemo manje oboljevati u slučaju da budemo fizički aktivni. I vi ste upravo spomenuli te brojeve zdravlja, kako bi ja rekla, odnosno 150 minuta nedeljno za odrasle, a 60 minuta dnevno za decu. I odmah da kažem da ono što je po meni poražavajuće, to je da adolescenti praktično samo negde 20 do maksimalno 25% adolescenata primenjuje ove preporuke, što je izuzetno loše, jer mi znamo da s jedne strane imamo te životne navike koji se prenose tokom života, a sa druge strane, ne manje značajno, mi smo sad došli u situaciju da nam deca boluju od bolesti odraslih. Jel tako nešto što kad sam ja bila na fakultetu nismo viđali decu sa hipertenzijom, decu sa dijabetesom tipa 2. Znači, sada možete da vidite i to su brojevi koji rastu i definitivno bi trebali ozbiljnije da shvatimo oblast generalno fizičke aktivnosti. Ja moram odmah da kažem da je to jedno fiziološko stanje. Mi imamo mirovanje, fizičku aktivnost i oporavak, kao što imamo trudnoću, starost, detinjstvo. Prema tome, treba da obratimo podjednako pažnje na fizičku aktivnost kao što obraćamo pažnje na sve ove druge oblasti. Ali šta mi tu nismo dobro razumeli? Ako je to fiziološko stanje, dakle kretanje kao takvo, aktivnost kao takvo, ako je to nešto što je imanentno nama i dobijemo negde rođenjem, šta mi tu nismo dobro razumeli ako nismo dovoljno posvećeni pa svom zdravlju? To bi bilo najtačnije da se kaže. Pa čini mi se da prvo dobro nismo razumeli koliko je to stvarno bitno. Da onda se nekako sve vreme čini da ti problemi koji proističu se dešavaju nekome drugome, a ne dešavaju se nama, odnosno nama lično, nama bliskima ili ljudima koji žive u našoj zemlji. Međutim, naša zemlja se ni malo nije proslavila po stepenu fizičke aktivnosti, nije se proslavila po stepenu gojaznosti, nije se proslavila po stepenu hipertenzije, dijabeta i svih onih bolesti koji proističu iz nedovoljne fizičke aktivnosti. Praktično postoje zemlje koje su u svoje programe zdravstvene zaštite obavezali lekare da moraju da propisuju fizičku aktivnost. Iz prostog razloga što su shvatili da prevencija je nešto na čemu treba raditi, mnogo je bolje prevenirati nego kasnije se baviti terapijom toga koja je dugotrajna, komplikovana, da ne upotrebim reč koju često upotrebljavamo, a to je i skupa. A oni su praktično još u osnovnoj školi uveli obavezne programe kojima deca treba da se bave na način da je fizička aktivnost dozirana, da je dozirana prema njihovim sposobnostima, što znači prema njihovom uzrastu, prema njihovim, ne govorimo o biološkoj starosti, mi govorimo o onoj funkcionalnoj starosti, znači koliko oni stvarno mogu. I ono što je najbitnije je da im to bude zabavno, da im bude lepo, da im bude interesantno, da oni to vole da rade sa svojim drugarima ili sa svojim roditeljima ili sa kucom, nebitno. Znači, ono što je jako dobro u cijeloj stvari, to je što se sve sabira, tako da vi ne morate da posvetite 30 minuta od jednog dana fizičkoj aktivnosti, nego možete da to bude 3 puta po 10 minuta. I ono što mi uvek kažemo, evo što sam ja sada primenila, je 10 minuta do vas, 10 minuta od vas do kuće i znači treba još negde 10 minuta peške. Mislim da se to vidi po frizuri. Tako da praktično ostajem još negde 10 minuta da uklopim u svoje dnevne obaveze i pod uslovom da je to bilo dovoljnog intenziteta, što je vrlo bitno, znači dovoljnog intenziteta, ja sam ispunila ono što je doza zdravlja. Znači, to nije doza koja će dovesti do toga da ja budem
blizu noletu, ali će dovesti do toga da bude malo zdravija. Danas smo evo videli i sneg u Beogradu, pada kiša, sumorno je vreme, juče bila velika slava, slede nam praznici i sad su sve to negde onako platforme za traženje fenomenalnih izgovora. Da, zašto ne možemo jel, da se bavimo, da šetamo više i tako dalje, zašto ne bismo pojeli nešto više i tako dalje. E sad, pitanje mere, naravno, to je jel, ono, od milion dolara. Šta bi bile neke preporuke? Evo, vi ste došli peške, dakle, dobra oprema na sebe i da bi zaista postigli ono što je optimalno za naše zdravlje. Šetnja je besplatna i svima je jako važna. Koliko bi i po ovakvom vremenu trebalo, na primjer, vi ste dolazili ovde pa sad se vraćate, ali ako bismo odvojili vreme samo za tu aktivnost, koliko bi bilo optimalno za nas odrasle ljude u toku nedelje da brzim hodom šetamo? Znači, 30 minuta dnevno, 5 dana nedeljno, jer to je to 3 puta 5, 15, 150 minuta o kojima ste vi govorili, je ono što bi bila preporuka, što više to bolje, jel tako? Ali ja opet moram da se vratim na ono što ste vi pomenuli, a to je da je fizička aktivnost lek i kao lek mora da se dozira. Što znači, ako sam ja rešila da dođem do vas gledajući izloge, jel tako, to je možda moje psihi prijalo, ali mom zdravlju nije doprinelo, što će reći da mora da bude određenog intenziteta, odnosno određene brzine. I mi obično kažemo da je to najbrži hod pri kome još uvek možeš da razgovaraš, a ne možeš da pevaš. Što će reći da ipak mora malo da se ubrza srčana frekvenca, da se ubrza disanje i da prosto procirkuliše krv kroz naš organizam. Ali treba da budemo srećni, pošto posle toga će se lučiti ovih hormoni koji mi zovemo hormoni zadovoljstva i svi znamo da posle čak i tako kratkotrajne fizičke aktivnosti ćemo se nekako osjećati sposobniji da nešto posle toga uradimo, da ne kažemo što ćemo biti boljeg raspoloženja. To znaju svi oni koji se bave fizičkom aktivnošću, ali evo, budući da ste lekar, specijalista, prosto nam recite konkretno koje bolesti možemo da preveniramo upražnjavanjem fizičke aktivnosti. Pa ja mislim da to, sećate se, Hipokrat je još rekao, kad bi umeli da izdoziramo fizičku aktivnost i ishranu, da apsolutno nikad ne bi bili bolesni. To se upravo oslanja i na slavu koju ste vi pomenuli. Znači, treba dozirano da jedemo na slavi, naročito na Svetom Nikoli, da ćemo ići sigurno na 5-6 slava, pa ćemo morati i sve da probamo. I danas je drugi dan. Imamo i danas vremena. Ali hoću da kažem da praktično bi trebalo da to bude deo našega svakodnevnih, tako da kažem, aktivnosti i da bi trebali to da inkorporiramo. I čini mi se kad se donese odluka da onda apsolutno ništa neće da smeta, neće da smeta ni velika vrućina leti, neće da smeta ni kiša u nekom prelaznom periodu, ali neće smetati ni sadašnji sneg. Ako ne želimo da to bude šetnja, možemo kod kuće 10 minuta, 3 puta dnevno, znači da radimo neke fizičke aktivnosti. Vi ste se malo prenašali ili možemo i da peremo prozore ili radimo nešto po kući. Potrošit ćemo kalorije, ali naravno nećemo biti tako srećni i zadovoljni kao kad bi recimo prošetali brzim hodom sa prijateljima ili sa članovima porodice ili sa kućnim ljubimcima. Da, lepo kažete, to je zapravo odluka. Odluka da se bavimo sobom i odluka. Svojim zdravljem. Srce će nam biti zahvalno. Ceo kardiovaskularni sistem? Apsolutno. Znači, ne postoji ni jedna funkcija ljudskog organizma na koju fizička aktivnost ne deluje povoljno. A mi znamo da za fizičku aktivnost znači, je potrebna energija. Ta energija su šećeri i masti. Prema tome, sve bolesti koje su povezane sa viškom šećera, počevši od insulinske senzitivnosti, završno sa dijabetom, naravno neće se javiti ili će fizička aktivnost biti terapija za njih. Sve bolesti koje su povezane sa povećanom količinom masti u krvi isto važi. Naravno, ono što ljudi zaboravljaju, to je da postoji jedna velika grupa tumora koji se neće pojaviti, odnosno pojavit će se ređe i za koje je fizička aktivnost lek. I tu se uglavnom govori o tumoru debelog creva, prostate i dojke. I upravo lekari u Americi, pošto je to deo preporuka, oni moraju posle operacije, recimo da svojim pacijentima hirurzi daju i preporuku za fizičku aktivnost. Ono što je isto nauka dokazala, to je da zdravlje kostiju, koje nam je jako bitno i za decu tokom rasta i razvoja, a naročito za starije osobe u prevenciji, naravno, padova zbog osteoporoze, jel tako, je nešto na što će uticati dozirana fizička aktivnost. A ono što je isto tako dokazano, da deca koja su fizički aktivna imaju mnogo bolje akademska postignuća, znači srpski rečeno bolji su đaci, jel tako, lakše uče, lakše pamte u odnosu na onu decu koja su neaktivna. Tako da još jednom, šta god
imunitet se isto, evo sad ćemo krenuti sa raznoraznim respiratornim infekcijama. Osobe koje su redovno fizički aktivne, one imaju bolji imunitet u odnosu na osobe koje nisu aktivne. Da, i sve vreme podcrtavate zapravo da ćemo se bolje osjećati, a svemu ovome što ste rekli treba i dodati da zapravo bavljanje fizičkom aktivnosti će dovesti do boljeg mentalnog zdravlja. Mi smo celina, prosto je to nemoguće razdvojiti. Apsolutno. Mislim, nauka je dokazala da je u prevenciji ne samo demencije, naravno, nego anksioznosti, i depresije i kao terapija anksioznosti i depresije je fizička aktivnost izuzetno bitna. Hvala vam, profesorka. Ništa, čizme dobre danas na noge ili patike, ko šta voli. I, znači, da možemo da govorimo, a da ne možemo da pevamo. To jeste, je u stvari da. I pola sata uradili smo bar nešto dobro za sebe. Mnogo vam hvala na ovim preporukama. Ostanite i nadalje sa nama i da evo zajedno pogledamo i narednu priču. Jer Narodno pozorište u Beogradu danas slavi 156. rođendan. Svečanost povodom jubileja obeležit će i dodela godišnjih nagrada i priznanja, a dodeljena je i nagrada za najbolje glumačko ostvarenje Raša Plaović. Ovogodišnji laureat je glumac Radovan Vujović. Naša Ana Jakovljević je u Nacionalnom teatru. Ana, kakav program očekuje goste današnje proslave? Dobar dan, Milice. Upravo ovde na sceni, velikoj sceni Narodnog pozorišta, večeras će biti izvedena trilogija triptih čuvenog italijanskog kompozitora Giacomo Puccinija. A kao što si pomenula u najavi, danas je i dodela nagrada Raša Plavović, a dobitnik nagrade je naš glumac Radovan Vujović, koji je ujedno i moj sagovornik. Dobar dan, hvala vam što govorite za našu emisiju. Dobar dan, dobar dan. Na početku čestitam. Hvala. Velika čast, velika odgovornost je ispred vas. Kako se osjećate? Ne možemo to da vas ne pitamo. Lepo se osjećam. Srećan sam što mi je pripalo ovo priznanje. Moram da kažem da je ono rezultat apsolutno kolektivnog rada svih ljudi koji su radili na predstavi Mr. Dolar, Miloša Lolića, reditelja, svih mojih kolega glumaca ponaosob, svih ljudi iza scene koji su i tekako deo ove ekipe, i ova nagrada je njihova isto koliko i moja. Tumačite lik gospodina Matkovića. Kako ste doživjeli taj lik? Imajući u vidu da se može čuti komentar da je ova Nušićeva komedija zapravo verzija koja je bliska nama u 21. veku. Da je on negde nas, odnosno ova predstava, da je dotakla nas u moderno doba. Da, verovatno je bila aktualna i tada, a sad je, čini mi se, aktuelnija nego ikad, kada se prosto svaka ljudska vrednost izjednačava sa količinom novca koju taj čovjek posjeduje. I novac je postao sve, ljudi trče od jutra do mraka, rade, ne bili zaradili neki novac, besomučna je otimačina o novcu, prosto sve ljudske osobine, sve što čini jednog čovjeka je u drugom planu u odnosu na to koliko novca ta osoba ima. I čini mi se da je danas to i tekako aktualno, ali danas je malo mračnije, čini mi se, nego što je to bilo u vreme kada je Nušić pisao ovaj komad. Sve se onako još ubrzalo i produbilo. A Matković, lik koji igramo predstavi, jeste neko ko je bio deo tog sveta, ali su mu se desile neke stvari i onda je malo sagledao i sebe i to društvo u kom se nalazi u jednom drugom svetlu i sve mu se na neki način smučilo. I poželeo je da to društvo na neki način ismeje ili izvrgne ruglu, da se malo poigra sa njima, da ih malo izmanipuliše, ali kako to često biva, smicalica se okrenula na kraju i protiv njega. Ali jako je bilo zanimljivo raditi sa Milošem i sa ovom ekipom, zato što je koncept Milošev savremen, predstava je smeštena u milje jednog mondenskog društva, uslovno rečeno, bogatih ljudi, klabinga, rejva, droge, alkohola, sve onako malo ozbiljnije i mračnije nego što je to, čini mi se, u originalu. I za kraj pomenuću, publika će već sutra imati priliku da predstavu vidi ovde u Narodnom pozorištu. Sve karte su rasprodate, neki novi datumi. Biće da u decembru, ja mislim 13. Nisam siguran, neka provere, ali da, hvala Bogu, puni smo i publika voli ovu predstavu. Hvala vam, najlepše još jednom čestitam, tako da toliko od mene iz Narodnog pozorišta, studio Milice. Hvala, Ana. Čestitke i sa ovog mesta. Mi nastavljamo dalje. Orkestar Damar čine akademski muzičari, profesori, predavači na prestižnim muzičkim akademijama, univerzitetima i muzičkim školama. Sredinom
Osredinom ovog oktobra promovisali su svoj prvi album koji sadrži pesme koje pripadaju Sevdahu, muzičkom izrazu koji otkriva najdublja osjećanja. Jer kako sami kažu, sve Sevdah. I oni su naravno naši gosti. Nikola Mijajlović i Jelena Jakovljević. Samo jedan deo benda je danas delegiran za ovaj razgovor. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Jedan dobar dan. Bolje vas našli. Da krenemo priču o toga zašto Sevdah. Mada evo, već kad se objasni šta je Sevdah na ovaj jednostavan način je razumljivo, ili od toga ko je prvi rekao, e ljudi, hajde mi svi da se pokupimo s ovih sjajnih fakulteta, muzičkih škola i da odemo u jedan potpuno drugačiji pravac. Jeste li vi bili odgovorni za to? Ja sam odgovoran bio za to. Mi smo već 2017. godine krenuli u nešto drugo, da izađemo iz te sfere klasične muzike, jer je nama prvenstveno klasična muzika naša prvobitna, u stvari, zanimanje i naša prvobitna ljubav. Međutim, kako je vreme prolazilo, rešili smo malo da se oprobamo i u nekim drugim stilovima, a to je u stvari baš Sevdah i to je prvenstveno Damar, jer on predstavlja neku vrstu Sevdaha, u stvari. On izaziva ta najtananija osjećanja kod publike i to je ono što mi pokušavamo da prenesemo i na našu publiku. Kad se nešto malo promeni u tom našem pulsu, jel? Kad nešto Absolut. Bude drugačije. Da. Tako je, nešto Dobro. drugačije. Grupa postoji od 2017. godine. Opa, ima Sviramo toga. Zajedno, tu je bilo puno koncerata, Nikola nas je sve okupio. Mi se znamo još od detinjstva i sa fakulteta studirali smo zajedno. On je čuo kako ja pevam i u našim druženjima. Znao je kako ja to radim i on je to isto voleo. I tako smo se skupili 2017. sa našim kolegama sa fakulteta. Oformili smo jedan sastav, sedmočlani. I eto, puno je koncerata iza nas i rada i novog albuma. E da, to je lepo. Sad se stvaraju vaše nove pesme i to je ono što je predstavljeno publici najpre ovde u Beogradu. Čini mi se da je 18. oktobar bio pitanje. Tako je, u Domu omladine. Imali smo veliki koncert gde smo predstavili pre svega naše autorske pesme. Moram da kažem da je muziku pisala moja malenkost, a autor teksta je gospodin Rasim Ljajić. Predstavili smo pet naših autorskih pesama tada i naravno, pored tih pet pesama, svirali smo i one najpoznatije sevdalinke koje miluju dušu. Da. Kako nova publika reaguje na te pesme koje miluju dušu? Ja bih rekla da je Sevdah u ekspanziji, ali to je sa ovog mesta. Šta vi kažete nakon evo, zaista velikog broja nastupa sa publikom? Znate šta, to je sve pitanje od mesta do mesta, od grada do grada i od zemlje do zemlje. U Evropi to jako vole. Vrlo smo dobro primljeni svuda i kod nas. Pa i tamo gde se manje sluša Sevdah, ljudi plaču. Na našim koncertima se plače, pogotovo sada s ovim novim pesmama. Ali mi biramo i od starih tradicionalnih sevdalinki one koje su najdirljivije. Tu je i puno kantilena sevdalinke i onih ritmičnih. Tako da sevdalinka se voli, poštuje i to je najlepša poetska pesma koja postoji na našim prostorima. U ovo treba uzeti kao definiciju. Ili jeste definicija iz knjige ili... To je Jelenina definicija. To je Jelenina. Sevdah koja je fenomenalna. Odlično, da. Jel nije bilo razmimoilaženje u stavovima kada ste se okupili? Šta ćemo svirati? U kom ćemo pravcu ići? Da li je svih sedmoro bilo jednoglasno za sevdalinke i za Sevdah? Ili je možda neko rekao, hajde da napravimo neko novo ruho, da dodamo malo ovog ili onog žanra? Ili ste baš želeli ono što je originalno, autentično i što ljudi zaista vole, pa evo i plaču, kako kaže Jelena? Pa ne, vidite, mi smo krenuli prvo sa džezom i tangom. To je bila naša prvobitna sfera interesovanja. Radili smo dosta argentinski tango, Astora Piazzolu, radili smo dosta džeza i onda umeđu vremenu to je eskaliralo u Sevdah i nekako smo došli do tog žanra i do te emocije koju delimo svi zajedno na sceni. Da. Ali sam ja htjela da kažem da je Nikola zaslužan za sve naše aranžmane koje mi zaista radimo sevdalinku u novom ruhu. Znači, ona je protkana džez harmonijama, ali ja pevam vrlo autentično kao što su nekada pevale Zehra Deović, Silvana Armenulić i tako dalje. Znači, ti veliki doajeni Sevdaha. Ali su u osnovi njegovi aranžmani po kojima radimo. Sedmočlani je bend, puna je harmonija, pun je zvuk, mi dodamo nešto naše, ali u osnovi Nikola to organizuje kako sve to izgleda.
Vi predajete na Fakultetu muzičke umetnosti u Nišu. Tako, ja sam vanredni profesor na fakultetu, predajem flautu, imam svoje studente, svoju klasu, da. Nikola predaje na fakultetu u Crnoj Gori na Cetinju i u Bjeljini. Šta kažu novi, mladi muzičari, profesorka, profesore, što vam je dobar ovaj sevdah ili... Moraju da kažu. Nemojte, to moraju. A ja moram da otkrijem, da. Pogotovo pred ispitne rokove. Jeste, jeste. Tad nas najviše vole. Jeste, i vole da slušaju kako sviramo i kako pevamo. Jedan moj student kaže, profesorka, hoćete pored flaute da me učite i da pevam? Ja dobro pevam, pa krene da peva na času. Ja kažem, ne, to ćemo ostaviti za neki drugi trenutak, zato što se tamo uči klasična muzika. Ali naravno da svi široko poznaju i vole sevdah, jer to je najdirljivija muzika koja postoji kod nas. Dobro. Evo, rekli smo promociju u Beogradu, zatim je bio koncert u Novom Pazaru. Gde će publika u nekom narednom periodu moći da vas čuje i da vas vidi? Sljedeći koncert je Makedonija, Skoplje do kraja godine i naravno Niš. Idemo malo južnije da razgalimo naše Nišlije. Tako je, u Nišu oni nas jedva čekaju. Da, to je za vas posebna odgovornost. Posebna odgovornost, ali mnogo ljudi me u Nišu godinama pita kada ćete biti u Nišu, kada, evo, dolazimo sada do kraja godine, tako da radujemo se svi i željno iščekujemo koncerte. Dobro, ja ne sumnjam uopšte da će biti sjajno. Čuli smo najlepšu moguću definiciju. Hvala vam na tome. A sad predlažem i da vas čujemo i da uživamo u narednim minutima. Da vam probudite ta najtenanija osjećanja. Da je taj damar. Izvolite, Nikola, hoćete i vi? Ili ostajete sa nama? Ja ostajem sa vama i slušam i uživam. U pratnji našeg jednog dobrog benda i slušamo Eminu. Noć kad se vraćah, isto plaha mama, prođoh pokraj bašte staroga imama. Kad tamo she kakva je pusta, tako mi i mana, stid je ne bi bilo da je kod sultana. I još kad se šeće, pa plećima kreće, ni hođin mi zapis više pomoć neće. A šik, Ajša, Jabaša, konja jaše subaša. A šik, Ajša, Jabaša, konja jaše subaša. Say
Mnogo hvala Jelena i hvala bendu Damar. Zaista su nam probudili najtananije osjećanja, što je njihov cilj, tako se i predstavljaju. Katarina Gojković je sa nama. Ovo je tako bliska tema, mi ćemo na ti znamo se. Naravno. Tako blizak žanr tebi, ja, tako poznato. Da, ja bih čestitala ovom slavuju. Ovo je potpuno bilo božanstveno. Da. Na ovakav današnji dan, nekako kad čovjek čuje da ovako anđeli izlaze iz ovog glasa, odmah nam nekako bude lako. Kako ne. Divno, divno, zaista divna muzika. Mnogo je tema za razgovor sa Katarinom Gojković. Mi možemo i u muzici, ali hajde ovoga puta da se fokusiramo na pozorište, jer nam dolaziš iz pozorišta Boško Buha, njihov si redovni član. I sad puno aktivnosti u Buhi. Evo sada u sredu je odigrana 50. put predstava Ubistvo u Orient Expressu. I sad Agata Kristi je, ja mislim, za uvek inspiracija. Naravno. Mi imamo sreću da smo 50. put odigrali uvek pred prepunom salom. S velikom radošću igramo tu predstavu koju je režirao Darijan Mihajlović. I naravno da publika koja dolazi, to su pre svega ljudi koji su prava pozorišna publika, svakako, ali mi je drago što dolaze ljudi koji su zapravo čitaoci. Dakle, to su ljudi koji vole samu Agatu Kristi i radost je igrati, zaista. I nadam se da ćemo sačekati i 100. u jednom trenutku. Pa kako je krenulo, sigurno. Evo, princeza, videli smo na trenutak malo čas princeze Dragomirov. Mislim, ja sam sigurna da publika prosto i zna radnju romana. Dakle, negde na teritoriji bivše Jugoslavije dešava se ubistvo, svi su upleteni. Tako je. Pa sad, kako si odbranila svoju princezu Dragomirov? Pa uspela sam da je odbranim kao i svi likovi do samog kraja, kada nas Andrija Milošević u ulozi gospodina Poirota ne raskrinka sve. Ali dobro, neću sada puno da odajem, mada ljudi naravno znaju koja je to priča, ali svakako, da, ovako ću naravno, ali svakako je jako zanimljivo, intrigantno, to je krimi priča, sve ono što Agata nosi sa sobom u fantastičnoj režiji Darijana Mihajlovića i mojih divnih kolega na čelu sa Andrijom. I mislim da smo stvarno napravili dobru, atraktivnu, brzu predstavu i to publika voli. I još u pozorištu, pa to je onda sigurno neka energija koja možda može da se dotakne. Jeste, sigurno. I moram pomenuti božanstvenu scenografiju Vesne Popović, koja je potpuno, ljudi kad su gledali, kao i kostime, naravno, Medenicine, ljudi kad su gledali ovu predstavu, bili su potpuno šokirani utiskom koji su imali vizuelnim. A onda, naravno, dođe i naša igra i maestralni Andrija Milošević ulozi Poirota. Ali su ljudi bili fascinirani replikom tog voza, kostimima koji su tako maštoviti, kreativni, lepi. I mi se stvarno osjećamo kao da smo u tom trenutku u toj godini, u tom danu i jako je lepo. Negde tamo kod Vinkovaca. Jeste. Onda 11. decembra svi da požurimo u Buhu pa da pogledamo ponovo ubistvo u Orient Expressu. Tako je, tako je. Evo, počeli smo razgovor o toga kako se zaista dosta radi u Buhi. Mnogo je naslova kako za decu, tako i na ovoj večernjoj sceni gde se igra za odrasle. I možemo sada da razgovaramo u jednom vrlo interesantnom komadu čiji naziv Tvoje i moje. Reditelja Borislava Lješića. Vrlo je zanimljivo kako ste krenuli da stvarate. Svako od vas glumaca je zapravo iznao svoja najranija sećanja iz detinjstva i to je negde bio početak rada na toj predstavi. Do čega ste sve došli? Koje ste pitanje otvorili? Da, otvorili smo razna pitanja. Otvorili smo razna pitanja. Proces je bio vrlo dubok, vrlo intenzivan. I trajao je nekih 6 meseci i tačno, prvo smo radili svako ponaosob sa našim predivnim maestrom Borisom Lješevićem, a onda je polagano počeo da nas priprema za taj naš susret zajednički, gde smo onda jedni drugima pričali te naše priče. I to je bilo vrlo katarzično, vrlo na momente dramatično. Mi smo puno plakali, puno se smejali. I bili, u stvari, imali smo osjećaj da smo na tragu nečemu što je značajno. A onda smo nekako, kada smo spakovali tu našu predstavu,
I kada je Boris uradio sve što je trebalo da uradi u tom trenutku i da je poveže na božanstven način, mi smo u stvari shvatili da imamo jednu predstavu koja je toliko nova po svim kategorijama. Ja ću dozvoliti sebi da kažem da je ova predstava okrenula, ozbiljno okrenula pozorišnu stranicu ne samo pozorišta Boško Buha, nego srpskog pozorišta uopšte. Možda deluje neskromno, ali publika je ta koja nas uporno podsjeća koliko smo na dobrom tragu bili i ostali i koliko će ova predstava Bože zdravlja trajati, jer se bavi svima nama. Tu je poenta. Poenta je što svi delimo sve sa vama koji ste tu u publici, a da vas pritom isprovociramo da se setite sopstvenog detinjstva. I jedna divna gospođa je u jednom trenutku rekla da pripitomimo strah od prolaznosti. To je tako divno rečeno. Ja se držim te rečenice svaki put kad hoću da izađem na scenu. Ja se setim te gospođe koja je to izgovorila. Pripitomiti strah od prolaznosti je tako važna stvar u životu. E, ova predstava nam pruža mogućnost, ne samo nama. Mi smo tu, u nas 11-oro je tu. Nego vama koji dođete da gledate ovu predstavu, čini mi se da nam više nego ikad treba te povezanosti i empatije i ljubavi i slušanja jedni drugih. Tako je. Boga mi, znamo gde je adresa, jel? Tako je. Da dođemo da prosto poradimo. Apsolutno, dobro nam došli u našu Buhicu. Dobro nam došli. Mislim da će puno ljudi dolaziti ovog decembra, nekako, jel, po prirodi dečijeg pozorišta. Decembar je onaj najveseliji mesec. Molim vas. Sprema se novogodišnja predstava. Tako je. Biće puno muzike, biće divnih kostima, igra, svega. Tako je. To deca očekuju pred novogodišnje. Apsolutno. I kako da vam kažem, svi mi matori, što bi se reklo, bijemo sve svoje bitke u životu, u kakve god da jesu. A deca su ta koja treba da dobiju najbolje od nas. I Buha u svojih 75 godina, a sledeće godine slavimo taj jubilej, ja se nadam na našoj novoj staroj adresi, Buha se uvek brine o deci, pa samim tim treba da onako stvarno naznačim da je to novogodišnji muzički ringišpil. I daću samo jedan mali hint. Dakle, svi omiljeni likovi iz omiljenih bajki se na novogodišnju noć bore u pevačkom takmičenju. Da li će pobediti Dobra Vila ili će pobediti Vreka Veštica ili Crvenka, pa to ćemo da vidimo. Ali ono što čini mi se je važno reći da je Milana De Polo sročila tu priču, da je Đurđa Tešić to izrežirala, naši divni mladi glumci, i moram naznačiti mog dragog kompozitora i pedagoga Srđana Markovića, koji je sve to muzički uobličio. Onda samo ostaje da vidimo ko će pobediti. Ja idem prva. Znači, ja idem prva da gledam. Dakle, ja im verovatno neću samo jednom pogledati. Dobro, dakle, to sva što će se desiti u decembru u Buhi. Ali evo, samo i da završimo time, dakle, da vi kao ansambl brinete ne samo o najmlađima, već i o starijima, tako da je Buha i kuvala. Ovog meseca bio je jedan humanitarni događaj. Ali dobro, to su teme koje možemo da ostavimo i za naredni put. Naravno, toga će biti. Toga će biti, da, kuvati za druge. Ništa, najljepše hvala na ovom gostovanju. Rekli smo šta se sve divno dešava i nadam se da ćemo se videti i tim povodom. Hvala na učešću u ovoj emisiji. Kratka pauza, pa smo ponovo zajedno. Ponovo smo zajedno. Ovo je emisija Jedan dobar dan. I evo naše naredne teme. Festival autorskog filma, 30. po redu, počinje danas. Tokom 7 dana trajanja publici će biti predstavljena najbolja savremena umetnička filmska ostvarenja. Naša Ana Jakovljević je u MTS dvorani. Ana, šta očekuje ljubitelja autorskog filma? Zdravo, Milice, tako je, 30. po redu. Festival autorskog filma održat će se ovde u MTS dvorani. Biće i otvaranje upravo ovde. A gledalci će imati priliku da vide dela najznačajnijih stvaralaca današnjice, kao i filmove sa prestižnih festivala. Moj današnji sagovornik je Igor Stanković. Dobar dan, hvala vam što govorite za našu emisiju. Kakav program ste nam pripremili za ovu godinu? Dobar dan i hvala vam na najavi. Da, 30. festival, jubilej festivala, nije mala stvar.
stvar, nije mali jubilej, za nas je to veliki događaj. Preko 80 filmova koji dolaze iz preko 40 zemalja, da, pobednici najznačajnijih filmskih svetskih festivala. Večeras otvaramo festival filmom Pedra Almodovara, venecijanskog pobednika, jednog velikog autora, čiji smo film davne 98. godine imali na festivalu. Ali pored filma Pedra Almodovara, u programu će se naći i filmovi Emilije Perez, koji je u Kanu dobio nagradu za najbolji ženski glumački ansambal, Sve što zamišljamo kao sveto, Spajal Kapadije, nagrada za najbolju režiju, Grand Tour Miguela Gomeša, nagrada za najbolji Grand Prix festivala, tačnije. Tu nam je i Muhamed Rasulov sa Drvo Svete Kruške. Veliki broj filmova, veliki broj pratećih programa i ono što je kuriozitet ovog festivala, da u jubileju donosimo nešto što stvarno do sad nije viđeno. Veliki filmski autori poput Louiea, Miguel, Alain Giraudia će se naći u pratećim programima festivala. 10 filmova, 12 filmova u takmičarskom programu koji se takmiče za nagradu Aleksandar Saša Petrović, koji je novčanog karaktera zahvaljujući fondaciji Aleksandra i Branke Petrović. Takođe, nagrada za najbolju režiju koju od ove godine dodeljuje Filmski centar Srbije. Pored glavnog programa koji donosi te velike filmske autore koji, nažalost, ne mogu da se takmiče, ali koji su se u prethodnim izdanjima i u prethodne tri decenije takmičili na ovom festivalu i ostavili svoj trag, ali su sada izgradili svoje autorske imena. Njihovi filmovi će biti u glavnom programu festivala. Pored programa koje smo pomenuli, tu će biti i Hrabri Balkan, koji ove godine takođe u 30. jubilarnom izdanju festivala slavi svoju desetogodišnicu. To su hrabri, odvažni filmovi koji dolaze sa Balkana, Bande Apart, selekcija programa našeg značajnog reditelja Vladimira Perišića. Takođe, tu je i selekcija programa Sirovo. To su žanrovski filmovi koji nekako odudaraju od onoga što Festival autorskog filma neguje kao svoju tradiciju prikazivanja filmova. Oni su u toj selekciji. Festival je inspirisan, plakat festivala, vizual festivala je inspirisan godišnjicom rođenja Puriše Đorđevića, 100 godina od rođenja. Plakat filma je inspirisan filmom Pavle Pavlović. Takođe, obeležavamo 100 godina od rođenja velikog autora koji je bio inspiracija našim velikim rediteljima, Sergeja Paradžanova. 23. u subotu će biti upriličena izložba izgubljenih fotografija njegovog poslednjeg filma koje su nađene pored kontejnera u Sankt Petersburgu i hronološki poređane, i to je izložba koja putuje po celom svetu i mi smo nekako privilegovani da sve to imamo na otvaranju. Još puno događaja, puno gostiju, industri deo programa, sve je to što nas očekuje na 30. u okviru 30. Izdanja Festivala autorskog filma. I verujem, oduševili sve ljubitelje filma, tako da mi ćemo to da ispratimo. Hvala vam najlepše što ste govorili za našu emisiju. Čestitam još jednom na ovom jubileju. Hvala vam, zadovoljstvo. Hvala vam, toliko od mene za ovo uključenje. Milice Studio. Hvala, Ana. Evo, to je jedna dobra preporuka, jel? Dobro, dali smo već danas neke preporuke za dobro zdravlje, pa evo još jedne, jer se približava zima, period u kome bi malo bolje mogli da obratimo pažnju na negu kože. I zato sada predlažem da pogledamo savete o nezi ovog našeg najvećeg organa koje nam donosi Aleksandra Todorović. Sa dolaskom hladnijih dana, naša koža sve je izloženija negativnim uticajima vremenskih uslova, pa su česta pojava iritacije, suva koža, neprijatan osjećaj zatezanja. Zato je važno pravilno negovanje tokom ovog perioda, a u tome nam može pomoći prirodna kozmetika, jer ona pruža pravilnu zaštitu i hidrataciju, posebno zbog toga jer je sastav ove kozmetike pogodniji za našu kožu. Na prvom mestu bi bilo to što su sastojci, odnosno sirovine, dosta kvalitetniji u odnosu na sirovine koje se koriste u komercijalnim proizvodima. Zatim, proizvodnja znatno manje zagađuje okolinu u odnosu na proizvodnju komercijalnih proizvoda. Takođe, ambalaža veoma često od recikliranih materijala i ono što je takođe u poslednje vreme jako važno jeste da se ovi proizvodi ne testiraju na životinje.
Dok konvencionalne kozmetičke formule sadrže materije koje mogu da izazovu alergijske reakcije ili da dodatno isuše kožu i izazovu crvenilo, posebno tokom zimskih dana, kada je koža osetljivija, sastav kozmetike na prirodnoj bazi bezbedniji je za upotrebu i koža će nam biti zahvalna. Mogu koristiti i male deca i to je jedan od razloga zbog kojega sam ja krenula ovim da se bavim, jer je moje dete imalo alergijsku reakciju na različite proizvode, tako da uz pomoć ovih aromatičnih biljaka možete i zalečiti određene, da kažem, određena stanja na koži, a može se naravno koristiti i kao preventiva. Prirodna kozmetika deluje blagotvorno na našu kožu, posebno zbog samog sastava, ali takođe ne sadrži ni sintetičke mirise. Čišćenje kože prirodnim sapunima nežno će ukloniti nečistoće, a serumi, kreme i losioni stvorit će zaštitnu barijeru koja štiti kožu i čini je zdravom i hidriranom i tokom izazovnog zimskog perioda. I stigli smo gotovo do samog kraja današnjeg izdanja emisije Jedan dobar dan. Preostalo je još da čujemo jedan dobar, jedan divan bend i da vas pozdravimo, a novi susret zakazujemo već za ponedeljak. Svako dobro vam želim. Reci mi da nisam đavo naljubio, ne reci mi da ništa nisam slutio. Ti sa sobom nosiš osmeh rano proleća i nevesto koje čovek stalno osjeća. Sve što sam stvarno voleo, ti sa sobom nosiš tugu praznih ulica i neverstvo kao tamnu stranu meseca. See you.